Dragi prijatelji i dragi takmičari, ovo je zvanično saopštenje Jagodina Open 2013. Ovom prilikom želeo bih da vas obavestim da je Jagodina Open tradicionalno međunarodno takmičenje otvorenog tipa, ne pripada ni pod jednom federacijom, tako da su svi takmičari, svi delegati, svi predstavnici saveza i svi ljudi dobre volje pozvani da uzmu učešće i da promovišu bodybuilding i fitness sport i da se takmiče na Jagodina Open. Dobrodošli ste svi, vidimo se 6. oktobra 2013.